Pobednica druge sezone Zadruge i učesnica sve tri sezone ovog realitija Luna Ćogani govorila za emisiju premijera, pa je otkrila kako provodi ovo leto. Nije baš onako kako bih volela. Najviše bih volela da sam na nekoj plaži, da sunčam svoje telo, da se brčkam u plićaku, ležim u pesku i pijem neki dobar koktel, rekla je Luna i dodala. Možda ću i otići negde gde je dozvoljeno. Generalno mi je okej. Odemo malo na vikendicu pa se vratimo. Ćoganijeva istakla i da se u potpunosti posvetila sebi i da trenutno najviše odmara i spava. Isključena sam maksimalno iz ovog sveta. Jedem dosta, spavam dosta. U mom izdanju, bez šminke, sa punđom na glavi, u pidžami, gledam filmove, uglavnom ljubavne, rekla je ona. Iako puno jede i spava, što su sve odlike drugog stanja, Ćoganijeva ističe da nije trudna, a kada bude, to će rado podeliti sa javnošću. Bićete upućeni kada budu takve vesti, to su najlepše vesti na svetu, dodala je Luna.